čitam, slušam, gledam, ne dam, postao je zaštitni znak javnog informativnog preduzeća na ovaj put iz Jagodine i to sve onda kada je počela priča o privatizaciji lokalnih medija. Dokle se stiglo kada govorimo o ovom javnom preduzeću, šta njih čeka negde, kakva je sudbina ovog lokalnog medija? Danas razgovaram sa direktorom ovog preduzeća, Ljubišom Batom Vujićem, koji je moj današnji gost. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdrav vama i svim vašim gledalcima. Pa hajmo za početak, kako je trenutna situacija kada govorimo o javnom preduzeću na ovaj put? Pa javno informativno preduzeće Novi put je znači ušlo u taj javni poziv koji je Agencija za privatizaciju objavila 30. juna, znači sa još 49 medija, znači 50 tih nekih medija koji čekaju privatizaciju ušli su u taj javni poziv. Javni poziv je otvoren znači do 30. jula. Od 10. jula znači ove godine svi zainteresovani potencijalni kupci moći će da vide dokumentaciju za one medije za koje su zainteresovani. Kao što sam rekao, javni poziv traje do 30. jula, a 3. augusta u Agenciji za privatizaciju bit će otvaranje tih pisama ponuda, gde će se tačno vidjeti za koje medije znači postoji interesovanje, za koje ne. Ali, šta to zapravo znači onako u praksi za ovu medijsku kuću? Pa znate šta, u ovom trenutku to praktično znači da smo dobili još nekih 4 meseca života, nekih 120 dana. Ako znamo kakva su iskustva bila privatizacija iz 2007. godine, kad je ceo taj proces i počeo, mi smo u toj 2007. imali dve bezuspešne aukcije, međutim onda je vlada donela odluku da svi oni mediji koji emituju program na jezicima nacionalnih manjina budu izuzeti iz privatizacije, tako da se ona odlagala na 6 meseci, eto, živjeli smo još nekih 8 godina. Sad mislim da je i tadašnja privatizacija dala katastrofalne rezultate. Od 56 privatizacija, 55 medija je bespovratno ugašeno, a ostao je da živi, radi samo Radio Srbobran, gde bukvalno radi bračni par i mislim da to i nije neki rezultat. Ono što je zanimljivo da je ovih dana negde bilo agonije da li će biti pomeranje rokova ili neće, pa je negde u minut do 12 Agencija za privatizaciju produžila neke rokove, odnosno za odluku vlade. Šta to znači za uopšte lokalne medije, jel vi mislite da će ovo biti negde konačna odluka vlade ili da će se možda ponoviti scenariju iz 2007. pa će se nešto dogoditi za ta 4 meseca? Što se tiče nas koji radimo u tim lokalnim medijima, mogu da kažem da je tih nekih meseci i po dana bila veoma stresna situacija. Čuli smo se i sa kolegama iz Vranja, iz Niša, iz Kragujevca. Znači, svi smo bili ni na nebu, ni na zemlji, što se kaže, jer se iz Ministarstva kulture i informisanja, koje je naše resorno ministarstvo, uporno insistiralo na tom 1. julu. Međutim, kada je 28. maja zvanično promenjen zakon o privatizaciji, znači Ministarstvo privrede, krovno ministarstvo koje se bavi procesom privatizacije, agencija je jedan servis za privatizaciju Ministarstva privrede, onda je došlo u situaciju da svi subjekti privatizacije, jer ih tako tretira Agencija za privatizaciju podjednako, bez obzira da se radi o fabrikama ili o medijima, znači taj sa izmenama i dopunama, taj novi zakon o privatizaciji predvide je da privatizaciona dokumentacija mora da sadrži fer tržišnu procenu sa 31.12.2014. A do pre svega mesec dana stari zakon, odnosno neizmenjeni zakon o privatizaciji, podrazumevao, odnosno tretirao dokumentaciju sa tom fer tržišnom procenom na 31.12.2013. i tako je nastao taj neki vakum. Mogu da kažem da svakodnevno smo imali kontakt i sa Agencijom za privatizaciju, i sa Ministarstvom kulture i informisanja, i sa Ministarstvom privrede, ali svi su lopticu prebacivali u tuđe dvorište, svaljivali odgovornost na nekog drugog, odnosno na neku drugu državnu instituciju. Tako da je, mislim, ta korelacija, uopšte ta saradnja bila na veoma jednom, da kažem, nivou koje nije zadovoljavajući, jer niko nije mogao da nam da pravu informaciju. Onda kad su bukvalno priterani u ćošak, onda je moralo da dođe i do promjena ovog zakona o javnom informisanju u medijima koji je usvojen u avgustu prošle godine. Ovoga puta vaša tržišna vrednost procenjena je na 92.000 evra. Da, po fer tržišnoj proceni prvobitnoj koja je bila rađena, znači sa 31.12.2013. vrednost je bila 112.000, s obzirom da ta oprema ima veliku stopu amortizacije svaka, znači novi taj izveštaj i revizorskih kuća i ovih agencija za
izradu tih fer tržišnih procena, ta se vrednost smanjila na 92.000 evra. Tako da smo mi 26. ili 7. maja, ne držite me sad za reč, Skupština grada je naša održala jednu, da tako kažem, hitnu sednicu, jer je Agencija za privatizaciju bukvalno tog dana javila, tog petka, i rekla danas mora da stigne odluka ako imate namjeru da izađete, da budete u tom javnom pozivu 30. juna, tako da su odbornici našeg grada doneli novu odluku o modelu privatizacije, odnosno staru odluku prodaje kapitala, ali je bila ta početna cena nova. I na prvoj aukciji, znači, ta cena će biti 92.000 evra, a u slučaju da ona bude neuspela, sledeća aukcija, znači, bit će 50% od te vrednosti, a ako i ona ne bude uspešna, znači, u sledeći onaj poznati scenarij o podeli besplatnih akcija radnicima, međutim, samo onim radnicima koji nisu uzeli takozvane Dinkićeve akcije. Samo da pojasnimo gledocima šta je zapravo ono što se prodaje. Javno preduzeće Novi put izdaje dnevne novine, odnosno nedeljne novine Novi put koje postoje od 3. marta 1945. U vašem sastavu je i radio koji je sa regionalnom frekvencijom osnovan 62. 23. septembra, jeste 62. i to je treći radio u Srbiji, posle Radio Beograd i Radio Niša nastao u vreme izgradnje autoputa. I televizija koja je osnovana 15. decembra 2000. Možemo da pričamo sada i o portalu, pošto postoji negde i portal. Postoji portal u zadnjih 4-5 godina i Jugorosgas nam je donirao opremu za taj portal koji je veoma posećen, tako da radimo onako punom parom. Koliko radnika? Šta je ono što ulazi negde u čitav ovaj proces? U ovom trenutku javno informativno preduzeće Novi put ima 72 zaposlenih u tih 4 medija. Imamo tu prateće službe kao što su marketing, računovodstvo, higijeničari, portiri i sve ono što čini jednu firmu. Šta negde vi očekujete od čitavog ovog procesa kao direktor ovako jedne velike medijske kuće? Ja prvo uopšte ne očekujem ništa kao direktor, jer to je promenljiva kategorija i naravno više očekujem kao neko ko se bavi novinarstvom, jer mislim da je postojanje lokalnih medija jedna civilizacijska, jedna suštinska potreba, znači za svaki grad i svaku sredinu u 21. veku. A ako smo poučeni, imamo iskustva iz najbližeg okruženja, evo Hrvatska je nedavno ušla u Evropsku uniju, imali smo nedavno sastanak sa Antonom Filićem, predsjednikom sindikata novinara Hrvatske, tu je bio i ovaj državni sekretar gospodin Saša Mirković iz Ministarstva kulture i informisanja, on je rekao: ljudi, nemojte da vam pričaju priče, Brisel to ne zahteva uopšte od Srbije. Mi u Hrvatskoj imamo preko 60 lokalnih medija koje, znači, lokalne samouprave finansiraju u 100% iznosu, baš zbog toga jer se bave javnim interesom, odnosno brinu o potrebama građana koje daju informacije koje su bitne za svakodnevni život. Mi ne možemo očekivati od nacionalnih emitera da će se baviti jagodinskom problematikom i svim onim što se dešava, ja kažem, odlazak dece na more, školska takmičenja, setva, žetva u Pomoravlju, pa da idemo do najbizarnijih stvari kao što je objavljivanje čitulja u nedeljniku Novi put. Jer kod nas je ovaj objavljivanje čitulja od 500.000 dinara, a ovim velikim nacionalnim časopisima to se kreće do 8.000 do 10.000. Ono što nismo pomenuli jeste da ste vi negde krajem prošle godine predali Ustavnom sudu zahtev za ocenu ustavnosti seta medijskih zakona koji je... Baš tako, mi smo, odnosno naši radnici su većinom članovi sindikata novinara Srbije, SINOS-a, a i takođe najveći deo zaposlenih je u novo formiranom udruženju novinara koje se zove ProUNS, dakle profesionalno udruženje novinara Srbije, jer moram da priznam, prilično smo bili razočarani i stavom udruženja novinara Srbije, a takođe i stavom nezavisnih udruženja novinara Srbije, koji su listom, valjda, zato što su tamo u Beogradu u krugu dvojke, podržavali to privatizaciju, za Boga, da bi svi izašli na to tržište koje zapravo u Srbiji ne postoji i kako bi imali ravnopravne uslove. Ali ja, gde god sam bio i u Ministarstvu kulture i sa ministrem Tasovcem i sa svim ostalim ekspertima medijskim koji postoji u Srbiji, ja se slažem za te ravnopravne uslove, ali onda bi oni trebali da važi za nacionalnog emitera koji ima 70 kanala i neprikosnovenu prisutnost na tržištu, tako da uopšte u tom smislu ne možemo govoriti o nekoj ravnopravnosti, a takođe i postavlja se to toliko pominjeno, da kažem, pominjanje javnog interesa, jer javni interes svakako ne predstavlja oni sadržaj koji se emituju na tim kanalima. Samo da se vratimo na ocenu ustavnosti zakona, šta ste negde, da, šta ne ide ono što tražite? Da, mi smo predali to još septembra, znači ProUNS i SINOS još septembra prošle godine.
mi smo tražili, znači, da se Ustavni sud ne donosi presude. Znači, on samo može da da ocenu, da se izjasni, da kaže, a to smo radili zato što u članu 50 Ustava Srbije nedvosmisleno stoji da svako može da bude osnivač javnih glasila. Ako kaže tamo bez ikakvih, znači, drugih nekih objašnjenja da može svako, onda se podrazumeva da to mogu da budu i lokalne samouprave. A novo doneti set medijskih zakona, odnosno krovni zakon o javnom informisanju i medijima, kaže svi mogu biti osnivači javnih glasila, čak i nacionalni saveti, ali to ne mogu da budu lokalne samouprave. Tako da već imamo jednu situaciju na jugu Srbije, znači tamo su Medveđa, Preševo, Bujanovac, gde Albanci kažu mi ćemo da zadržimo naše medije, nije problem, ali ćemo Srbima omogućiti da imaju jedan sat program na svom maternjem jeziku, ali to nije naša želja, to je želja vaše države. Kada ste malo prepomenuli javni interes, zašto mislite da je važno da lokalni mediji opstanu ovakvi kakvi postoje ili možda modifikovani, ne znam šta je ono... Znate šta, ja kažem, to malo vređa inteligenciju ako mi svakog dana smo prinuđeni da na javnom servisu Republike Srbije gledamo Beogradsku hroniku i slušamo o rekonstrukciji Gazeli, o tome kako nema vode na Dorćulu. To ljudi u Jagodini ne zanima, njih zanima da li ima vode na strelištu, kakve možemo očekivati vremenske prilike, sa kim će rukometašice Jagodine da igraju sledeću utakmicu i tako neke. Znači, svako, kad u Jagodini neće biti struje, to mi nećemo čuti na nacionalnim emiterima nigde, bit će nas u fus notama, pričat će se o nekim saobraćajnim nesrećama gde ne znam koliko lica izgubilo život, na nekim porodičnom nasilju, nekim takvim tragedijima. O tome će biti pričanja, ali o običnim svakodnevnim temama i svakodnevnim potrebama ljudi za nekim informacijama bitnim za život, kao što je, rekao sam, vreme, školstvo, obrazovanje, kultura, toga neće biti. A jel mislite da bi, ako bi eventualno privatizacija bila uspešna, taj javni interes mogao da se zadrži koliko toliko? Znate šta, ovde, ja kažem, imali smo prošle godine slučaj onih katastrofalnih majskih poplava. Mi smo tu bukvalno bili na svakom pedlju Pomoravskog okruga gde god je bilo to potrebno i gde, ne znam, Svilajnac, Paraćin, Jagodina, na svim kotama smo bili. Međutim, privatnih emitera, pogotovo mislim na neke radiostanice to iz Pomoravlja, niko se nije pojavio niti je davao neke informacije o tome. Što znači, sutradan, ako imate vlasnika, on će da gleda sopstveni interes i znači neće on toliko da se zaleti da se bavi javnim interesom, baveći se onim što mu donosi profit. Ono što mislim da je veoma važno da pomenemo je to da su ono što se dogodilo u našem komšiluku, a to je da je televizija Ćuprija prvi lokalni medij koji je doživeo sudbinu da ode u likvidaciju. Naime, odbornici Skupštine opštine Ćuprija su usvojili predlog za pokretanje likvidacije, što ne mora da znači da će na kraju biti do toga i doći. Ali kako je vaš komentar na to da eto u negde najbližem našem okruženju se dogodilo ono od čega svi strepe koji su ušli u protest? Znate kako, to je opština Ćuprija je osnivač radio televizije Ćuprija, kao što je osnivač javne informacije preduzeća Novi put grad Jagodina, tako da to bukvalno zavisi od opštine do opštine, da li je to neko je proračunao tamo da će lakše biti otići se u likvidaciju pa praviti nešto ili postoje neke političke pozadine, ja to ne znam, to je sve, da kažem, u svetlu nekih nagađanja, što je nezahvalno komentarisati, ali ja mislim svakako da to nije put i da su lokalni mediji potrebni. Evo imamo primjer jedne Crne Gore koja je takođe na putu ka Evropskoj uniji, ka evrointegracijama, kod njih je usvojen princip dobrovoljnosti, odnosno one lokalne samouprave koje imaju materijalne mogućnosti da imaju svoje lokalne medije, mogu da ih imaju i da ih osnivaju, dok one koje nemaju tu mogućnost ne moraju to da rade. Naprimjer, Kolaši nema mogućnosti da ima svoj lokalni javni servis, on neće da ga ima, Cetinje može da ga ima. Mislim da su to evropske tekovine gde treba da postoje te mogućnosti izbora. Ovako praktično nema izbora i ne znam kakav će rezultat na kraju biti ako kažem da imamo takve poražavajuće rezultate iz 2007. kada mislim da je ekonomska situacija bila kudikamo bolje nego sada. Malo pre ste pomenuli i ne tako dobar odnos novinarskih, starijih, najstarijih novinarskih udruženja prema čitavoj ovoj temi, a Udruženje novinara Srbije negde poziva medije da se jave ukoliko su zainteresovani da ostvare prenos kapitala za neku vrstu konsultacija. Zapravo se radi o tome da oni koji nemaju akcije mogu da postanu akcionari i tako
zadrže negde vlasništvo nad lokalnim medijima. Koliko mislite da je to uopšte realan model? Znate šta, ja mislim da taj model uopšte nije realan, naročito, kažem, u ovoj konstelaciji koja postoji, jer teško će ovaj, imamo sada to projektno finansiranje, imamo te komisije koje trebaju da budu, znači, osnovane pri gradovima i pri opštinama, tu će predavati određene medijske kuće projekte, ta komisija će ocjenjivati koji su projekti dobri, koji prolaze, koji ne, da bi za Boga svi imali deo, poneki deo tog kolača, da bi svi mogli da prežive, ali svi smo svesni ove situacije kakva jeste, a besplatna podela akcija radnicima uz onu priču koju smo malo pre rekli, da oni koji su pisali Dinkićeve akcije, a u svim medijima širom Srbije veliki broj ljudi je pisao te akcije, nema pravo na te akcije, tako da mislim da u medijskoj sferi ta akcionarska društva, bar po nekim informacijama iz Agencije za privatizaciju, jer mnogo smo pričali sa tim ljudima i zaista smo nailazili na dobar odziv tamo, bitne informacije smo dobili iz Agencije za privatizaciju, taj model nije dao gotovo nikakve rezultate u Srbiji, a sumnjam da bi u budućnosti nekoj bližoj mogo da da. Pošto svakako ne znamo sudbinu svih medija koji su negde ušli u proces privatizacije do negde avgusta meseca, šta negde vi očekujete da će se dogoditi sa novim putom? Da li ima zainteresovanih za kupovinu prema nekim vašim informacijama? Mi te informacije nemamo i te informacije se držu u najtužoj tajnosti, drži ih Agencija za privatizaciju. Agencija za privatizaciju je, mislim, kraje marta ove godine bila otvorila poziv za dostavu pisama zainteresovanih za medije, pa smo imali tu slučaj da je neki Nikola Kostić ili ko već neki bukvalno tinejdžer konkurisao, odnosno poslao pismo zainteresovanosti za kupovinu 8 lokalnih medija u Srbiji, ne znam, pominjali su se Kragujevac, Niš, ne znam šta još. Tako da je to bio samo neki probni balon. Ja kažem, ne znam, zaista sumnjam da će za bilo koji medij, možda eventualno, to smo mogli vidjeti i prethodnih dana, da su najzanimljiviji Novosadski dnevnik i Studio B za kupovinu, dok ovi ostali mislim da nemaju mnogo čemu da se nadaju. Do tada? Do tada mi radimo kao da se ne dešava ništa, jer to je naš posao. Vi ste završili proces digitalizacije? Mi smo završili proces digitalizacije, znači juče smo dobili prvu fakturu od domicilne tehnike i veze na 141.000 dinara. Od 1. januara 2017. ta cena zakupa drugog multipleksa trebala da bude 492.000 mesečno, što mislim da je astronomska cena i za mnogo neke jače televizije nego što smo mi. Tako, tu je Sokoj koji neumitno diže cene svojih usluga, sada je OFPS koji je 6 puta digao cene svojih usluga. To je, kažem, kao da se krećete po nekom minskom polju, ako izbegnete jednu minu, na drugu ćete nagaziti sigurno, ali mi nemamo gde, a ja kažem, imamo neku mršavu nadu da će se možda neko dozvati pameti i shvatiti značaj lokalnih medija koji postoje i preko 70 godina i koliko je to uopšte bitno za Srbiju kao zemlju koja pledira da bude u evropskoj porodici. Čitam, slušam, gledam, ne dam. Novi put, vlasništvo građana Jagodine. Koliko građani Jagodine daju podršku vama kao... Znate šta, mi smo imali jedan kratak rok, ja mislim da je bio jun prošle godine, mi smo za svega 3-4 dana skupili 10.000 potpisa. Nišlije su skupili 40.000 potpisa i sve smo to predali Renati Šreder, koja je predsjednica Evropske asocijacije novinara i koja je to odnela u Brisel. Ja kažem, ako je nešto javni interes, onda je javni interes upravo to kad se toliki broj građana izjasni da želi da ima svoj lokalni javni servis. I tu je malo, da kažem, licemerno što smo dobijajući ova opšta obavezujuća uputstva u svakim izbornim kampanjama, mi bili predviđeni kao lokalni javni servis i pored ovih nacionalnih javnih servisa, tu nas je bilo. Međutim, kada je došlo pisanje zakona, kaže, vi praktično ne postojite. Mislim, kada je državi potrebno, onda jesmo lokalni javni servisi, a kada namisle da treba i da nas gase, onda više mi ne postojimo, tako da je tu situacija tako kakva jeste. Ja kažem da, mislim, i oni u Ministarstvu kulture i informisanja, koliko ja znam i koliko sam pričao sa drugim ljudima na brojnim javnim debatama, znači Brisel i Evropska unija samo je želela transparentno vlasništvo nad medijima u Srbiji, a uopšte nije ulazilo u to da ko je osnivač tih medija. Znači, bilo nam je bitno da li su to tajkuni, da li neko sa novcem sa Kajmanskih ostrva kupuje medije, da li na osnovu toga uređuje medijsku sliku i uopšte to javno mnjenje prema svojim potrebama. A te transparentnosti još uvek nema. A te transparentnosti nema. Mi imamo situaciju sad da oni kažu da uopšte ne znaju ko je vlasnik politike. Nedavno sam bio na jednoj debati u Beogradu gde je Savet za borbu
protiv korupcije predstavio svoj izveštaj, gde smo imali da vidimo mnogo nekih stvari nerealnih, gde upravo ti nacionalni emiteri duguju po 800 miliona dinara državi za porez. Novi put nikada, evo, ne duguje državi za porez jer ne želi to sebi da dozvoli, smatra da treba državi da plaća sve ono što država zaslužuje. Tako da je tu jedno opšte zamešateljstvo, ali imali smo i gostovanje gospođe Miroslave Milenović, baš iz Saveta za borbu protiv korupcije, koja je finansijski forenzičar i koja je rekla da svakako novi zakoni su pokazali sve, samo nisu pokazali ono što se od njih očekivalo, napravljena je još veća zbrka na medijskoj mapi Srbije nego što je bila pre njihovog donošenja. Konačni rasplet situacije možda bude poznat u avgustu. Znate kako, oni su produžili do 31. oktobra, s obzirom da je do 30. jula otvoren ovaj prvi javni poziv, da će to otvaranje pisama biti 3. avgusta. Znači, možemo očekivati drugi javni poziv negde sredinom septembra, znači pa tako negde do sredine oktobra možda se desi. Ako se sve to bude poštovano, onda će uslediti ta besplatna podela akcija, pa ćemo videti. Evo imamo situaciju i sa Radio Jugoslavijom i sa Tanjugom. Ja lično mislim da i Radio Jugoslavija, odnosno sad Radio Srbija, i Tanjug trebaju da opstanu, jer to je jednostavno potreba države. To sve zemlje okruženje. A isto tako i lokalni mediji. A takođe i lokalni mediji, naravno, pre svega. Hvala mnogo što ste bili naš današnji gost. Hvala i vama. Govorili smo o sudbini lokalnih medija, pre svega o javnom informativnom preduzeću Novi put iz Jagodine, koji je negde ušao u proces privatizacije sa još 50-ak drugih lokalnih medija. Poziv, javni poziv za privatizaciju ovih medija objavljen je 30. juna na sajtu Agencije za privatizaciju Republike Srbije.